Ćao tuti, još jedna epizoda SS Culture podcasta je pred vama. Imamo neke novosti, imamo neke nove klubove koji će naredne sezone igrati u seriji A. Imamo i Dušana Vlahovića koji je postigao drugi gol na drugoj uzastopnoj utakmici, koji je postao treći najbrži strelac u istoriji italijanskog fudbala. Strelac je u ovom kolu za nama bio još jedan srpski reprezentativac, to je Strahinja Pavlović u sve gore Milanu. Moje neko mišljenje da je on možda i najbolji igrač ove sezone u redovima Rossonera. Za početak zapratite ovaj kanal, komentarišite, lajkujte, to je sve ono što nam znači i proverite ponudu naših prijatelja iz Octagon Beta kada je reč o nekim free betovima i ostalim stvarima koje vam mogu ponuditi naši drugari koji su tu još od početka sezone i nadam se da će biti i nadalje. Filipe, šta je za tebe onako baš odjeknulo od ovoga što sam spomenuo? Malo sam nabacao stvari. Pa ja bih na početku rekao jednu stvar koja nije u direktnoj vezi sa serijom A Italijom i sa svime time što si ti izgovorio malo pre. Dobro. Ja bih pre svega čestitao Marku Nikoliću osvajanje titule šampiona u Grčkoj. Zašto? Jer je potvrdio da je najbolji srpski trener u ovom momentu, najtrofejniji svako, ako pogledamo to kroz prizmu međunarodnih uspeha, dakle nakon duple krune ovde, prvenstva pa i kupa CSKA. Mađarske, posle kup s Lokomotivom, kup s CSKA, sad prvenstvo sa Ajakom u Grčkoj, gde u tom trenutku konkurencija je svaki put bila velika, nigde on nije bio izraženi favorit, pa da sad ti kažeš on je preuzeo Bayern u Nemačkoj pa je postao šampion, dakle nije to baš bilo tako. Zaista svaka čast, ja ne pamtim da je neki domaći trener imao takav uspeh međunarodni i iskreno nadam se da je ovo, mada ovo pričam ja samo, dakle ne znam ništa, voleo da proba da ostane u Ligu šampiona sa Ajakom naredne sezone, jer oni su u play-offu, mislim, direktno kao šampioni Grčke, i da vidi tu šta može neko drugo kolo, para očigledno ima, mislim, ima tu interesantnih igrača u Ajaku, i onda one tamo sezone da dođe u Ligu petice. Već sam govorio o tome da je nekih tih ponuda bilo, da je on mogao u Ligi petice, da je mogao čak i kod nas ovde, ali da je verovatno pametno postupio što nije, jer vidi, ti kad uđeš u klub koji verovatno ispada iz lige i ti s njim ispadneš, ko će tebe da zove posle da ga vodiš u, recimo, Italiji? A još stranac je na sve to, realno niko. Tako da, stvarno veliki uspeh i pre svega, ne znam da li si gledao asistencija Luke Jovića, koja je bila takva istorija sa zemlje glavom, fenomenalan potez, probudio Luku Jovića, koji je potreban, rekao bih, reprezentaciji Srbije, jer je drugačiji tip igrača i od Vlahovića, od Mitrovića. Tako da svaka čast Marko Nikoliću, ne samo njemu, već i Radiju Smiljaniću koji je tu s njim sve vreme. Se rađuje još od Partizana, tako da, ako ne i ranije. Tako da, eto, počeo bih s tim. Da li sam ovde ja ispričao moju anegdotu sa Markom Nikolićem kada smo zajedno pušili cigaretu ispred pa, ili ja znam arene. samo tu priču privatno, ili si ispričao, mislim da nisi. Marko Nikolić je bio trener Rada i gostovao je na Areni Sport, naša prva zgrada u Beogradu, u ulici Milutina Milankovića. Mislim da ljudi koji žive ovde znaju o čemu govorimo, o kojoj lokaciji, ali lokacija je nebitna za ovu priču. U pitanju je, mislim, bila emisija Pregled kola, još su bili aktivni tada Ivan Radulović i Nenad Milovanović kao voditelji. Nije važno ni ko je vodio emisiju, važno je ono što je meni Marko rekao dok smo razgovarali ispred zgrade. On je bio trener Rada i rekao mi je jednu stvar koja mi je ostala urezana i bio je u pravu. Kada god Rad odigra dobro protiv Crvene zvezde ili Partizana, novinari bi trebalo da napišu da je Rad odigrao dobro, Rad pobedio, a ne da je Crvena zvezda izgubila ili Partizan izgubio ili odigrao nerešeno i tako dalje. Tako da iz te perspektive mislim da ako govorimo o Marku Nikoliću ne bismo smeli da zaboravimo period koji je proveo u fudbalskom klubu sa Banjice, koji je nažalost u teškoj situaciji u ovom trenutku. Probudili su se neki igrači, bivši igrači koji pokušavaju sada to da stave na noge. Rad kao klub koji ima
ogromnu tradiciju, ogromnu istoriju, mislim da zaslužuje da bude član srpske fudbalske elite. Marko Nikolić, koji je izašao iz te Radove mašine, ja bi to tako rekao, složio bih se, možda nije najbolji u ovom trenutku, ali je u ovom trenutku trener koji na evropskom nivou, osvajajući trofeje, skreće pažnju ne samo naše, već i evropske javnosti i mislim da će Marko Nikolić vrlo brzo biti taj koji će najzad probiti barijeru srpskih trenera u top 5 liga. Mi smo ovde često govorili da posle Dejana Stankovića i one epizode u Sampdori mi nismo imali dugo trenera, mislim nemamo ga i dalje, koji radi u 5 vrhunskih liga, ako uzmemo u obzir da je Kosta Runjajić ipak nemački đak. Tako da Marko je trener kojeg bi trebalo zaista ceniti. To je jedna stvar. Deplasirano je da ja ovde pričam da se on ozbiljno bavi svojim poslom. Bio je i Nikola Vujedinović, kod njega mislim da je 7 dana neka vrsta usavršavanja, pa nam je preneo neke detalje kako Marko Nikolić priprema utakmicu, kako priprema treninge, ko se tu pita, ko to vodi i tako dalje. U svakom slučaju, čestitke svakako Marku na onome što je uspeo. Druga stvar koju sam teo da kažem, Luku Jovića je probudio Marko Nikolić, ali iskreno ja mislim da je za Luku Jovića, za njegove kvalitete, za njegovo fudbalsko majstorstvo koje je nesumnjivo, Grčka liga smejurija. Znači ja mislim da se on tamo šeta, bukvalno igra. Naravno da je trenerova uloga bitna, da mu je našao ulogu u timu i tako dalje, da je sigurno pomogao Luki Joviću da se vrati na neki pravi put, ali Luka Jović je za mene bio i ostao jedan od najboljih srpskih napadača uz Dušana Vlahovića i ponovo ću vratiti onu priču od ranije. Mislim da bi Luka Jović i Dušan Vlahović morali da budu predvodnici neke nove priče u srpskoj reprezentaciji. Sad Luka Jović je 9-7, Duca je mlađi, Duca će igrati duže i tako dalje. Duca ima mnogo izraženije karakteristike vođe i na terenu i u slačionici, za razliku od Luke Jovića. Potpuno su drugačiji profili napadača, ali mislim da je to blago koje srpska reprezentacija ima i to će Veljko Paunović sigurno znati da iskoristi, da po znacima navoda naplati i tako dalje. Naravno da nam je drago kada srpski trener osvoji nešto u Evropi, to je stvarno, ali ova priča o Marku Nikoliću možda najviše govori o tome kakav je on karakter, kako je razmišljao i dok nije preuzeo Partizan. Znači to je moment kad je bio u radu pre nego što je uradio ono što je uradio s Partizanom. Ona dupla kruna i sve ostalo. Tako da čestitke Marku Nikoliću. Da, i eto, iskreno da budem, stvarno bih volao da ga vidim recimo u Italiji. Mislim da ono što on radi može da prođe u Serie A. Hajde, tako nešto da postavim. Nisam toliko ispratio AEK, najiskrenije da ne mogu sad da govorim o nekim njegovim trenerskim razmišljanjima, više sam gledao čak i CSKA od AEK-a, video sam utakmicu sad koja je donela tu titulu, ali da sam sad nešto permanentno posmatrao kako Marko Nikolić radi, koliko se možda promenio, evo ako si pratio, šta je promenio Marko Nikolić u odnosu na recimo neki prethodni period. Morao bih da pogledam mnogo utakmica da bih rekao konkretno, drugačiji protivnici, drugačija važnost meča, ti imaš tu Pao, Oli, Paok i ostale koji su kvalitetom realno ispod, tako da nije isto, ali mislim da radi ono što treba da radi, to je da se usavršava, pretpostavljam da radi na sebi. Kvalitetom ispod koga? Ispod ta 4 kluba u Grčkoj, dakle, mislim, velika razlika, pretpostavljam da to ne može se meri, mislim, jer i novac mnogo veći u Paoku i u Ajeku i u Rafa Benitez ima 3,5 miliona u Panathinaikosu kao trener, mislim. Ili 2,5. Ja mislim, danas smo nešto komentarisali, ja mislim 3,5, i da je 2,5 vidim. Zaboravio sam. Ma i da je 2,5. Ti u Italiji imaš pola trenera i 1,5 milion godišnje. Jest. Tako da mislim, para ima. Šta, Kosta ima 750.000. Pa da, to ti kažem. Tako da Rafa Benitez ima minimum 3 puta više. Dobro i Rafa uzeo, mislim, Ligu šampiona s Liverpoolom. Okej, pre 21 godine. Da, dobro. Mislim, fudbal izgleda malo drugačije pre 21 godine. Tako da
Hoću da kažem, mislim da Marko radi na sebi, što pokazuje, jer ne možeš da ne radiš na sebi, a da praviš kontinuirane uspehe u mnogim ligama koje su potpuno drugačije. Dakle, Srbija, Mađarska, Rusija, Grčka, novac, kvalitet, brzina fudbala, ambijent, količina derbija. Ti ovdje imaš jedan derbi u Srbiji. U Rusiji ih imaš koliko? Da, S Lokomotivom igraš sa CSKA, sa Spartakom, sa Zenitom, sa Dinamom. Pa i u Grčkoj imaš. I u Grčkoj imaš Šajek. I tu imaš ovu ligu gdje imaš na kraju play-off sa Olijem, Paom i Paokom gdje igraš svaki čas, igraš 2 puta s njim još u ovom mini ciklusu. Znaš, tako da nije to lako. Ti imaš derbi, svake nedelje ti derbi. Zamisli, pa mi samo kad treba radimo derbi, pa ono kao je nedelja derbija, ovo ono naš ima da... A to je 2 put godišnje, 3 put kod nas u ovom sistemu. Tamo je to, mislim, 6 puta godišnje. Više. Treba to spremati, treba raditi na taj način, konstantno biti u nekom gasu, pritisku, napet verovatno, tako da mislim da je ovo još jedan ispit koji je položio na putu da uđe u te, što si lepo rekao, Lige Petice, da bude jedan srpski đak i Veljko nije srpski đak i tome smo govorili. Jeste, mislim, trenerski gledano. Pa da, trenerski gledano. Formirao se u Španiji, pa... Tako je. Znaš, i on je bio počeo Ligama Petice u Ovijedu, koji će ispasti sa ili bez njega, mislim. Da. Brunjajić, Jokan je bio blizu jedno vreme. Možda mogu da napravi taj iskorak. Ostali... Naš Fulham, okej, tu, ali nešto je tu stalo. Mislim, stali su igrači, ne samo treneri. Dobro, bio je Vlada Ivić u Engleskoj. U Engleskoj, jeste. Watford, tako beš. Da. Tako da, znaš, nešto je tu, fali tu nešto i eto, vola bi da to bude... Vladan Milojević je, čini mi se, mogao da napravi taj korak. Da li se nije namestilo nešto, da li... Ali posle niza rezultata ovde... Šta je meni drago, evo, iz perspektive Marka Nikolića, odnosno njegovog puta, da je i on bio u Emiratima. Da. Znači, tamo je osvojio neki super kup sa Al-Shababom. Nesporno je imao i veću platu nego što je sad imao u Ajeku, ne znam koje su cifre trenutno. Vrlo verovatno, da. Da, ali mi je važno i bitno da jedan srpski trener, pošto ih ima dosta u ovom podneblju, da jedan srpski trener gura priču kroz neku evropsku ligu, jer i dalje mislim da je izuzetno teško za, uslovno rečeno, nepoznatog trenera da se iz Saudijske Arabije ili iz Emirata vrati ili dođe prvi put u Evropu. Nekako su ta tržišta i dalje podeljena. Ja bih voleo da to nije tako, ali drugačijim očima se gleda, ne znam sad, Simone Inzaghi će se verovatno u nekom trenutku vratiti u Italiju. Ali posle Sivija ozbiljnog u serija pre toga, mislim, titule, kupova... Ti kao recimo neki trener, ne znam, evo gledam i neke hrvatske stručnjake, srpske, sa ovih prostora uzmi, koji trener je iz Saudijske Arabije ili Emirata došao u neku evropsku ligu da vodi neki klub? Moguće da postoji, evo ja možda misliš, bez ozbiljnog CV-a pre toga u Ligama Petice? Da, jeste. Ne padaju na pamet nikom. Vrlo teška ulaznica za Lige Petice. I tu je tržište podeljeno na neki način sad, koji su razlozi, mi možemo komentarisati, ima ih milion, znaš, ali s te strane mi je drago da je jedan srpski trener se vratio u jednu evropsku ligu i da bude on taj koji će spustiti kvaku, otključati vrata, kako god to, koju god metaforu da upotrebim, i da otvori priču srpskim trenerima. Imaš Žarka Lazetića koji je u Izraelu isto napravio dobre stvari. Jeste, uzeo titulu. Da. Tako da to su sve neki pozitivni primjeri. Ja mislim da srpska trenerska struka mora imati takve idole. Mislim, mora. Bilo bi jako dobro da ih ima. Da. Ništa se ne mora. Mislim, desi se otprilike, stvari se izokrenu. A da li je Vladan Milojević mogao da napravi neki iskorak posle onog odlaska u Saudijsku Arabiju? Takođe, ja mislim da je isto bila teška priča. Evo, gledam sad i Miloša Milojevića, koji je iz Crvene zvezde otišao isto sa trofejima. Otišao je u Emirate, pa mu je teško da nađe neki evropski klub. Znaš, to je
Da to nije, misliš, kao da je bio Švedska, Skandinavija i to. Da. A evo ti kontrapitanje. Dakle, da li tu negde poistovećuješ uspehe, recimo, kod nas i Arabi, kao da nisu relevantni klubovima iz Liga Petice? Pa manje su relevantni to, očigledno. Mislim, manje... Pa to, hoću ti kažem, dakle, ti kao Srbin, trener, moraš u, ne znam, Mađarsku, Rusiju, Grčku, nesumnjivo kvalitetne lige od naše, da tamo pokaže da ovo nije bilo slučajno ovde, verovatno. Da. I da bi dobio pozivnicu u neku jaču ligu. Posebno se sumnja u uspeh u Saudijskoj Arabiji ili Emiratima. To vidim po protoku trenera, da budemo realni, ne možemo mi da se poredimo, mislim, na Superligu i lige u okruženju, sa recimo ligom u Saudijskoj Arabiji gdje igra Cristiano Ronaldo i Benzema i ovi... 50 miliki bez poreza. Pa, znaš, mislim, to nije za poređenje. Nije, brate. Ali ako ne možeš ni iz Saudijske Arabije ili Emirata da odeš u top 5 liga, kako onda i Srbije da odeš? Znaš, tržište je takvo, podeljeno je i meni je drago i kad igrači, kad vidim da neki igrač iz naše lige ode u neku ligu petice, pa čak i, ali to se sve ređe dešava, to se i ne dešava. Znaš, imaš Kostića koji ode u Milan, da li će igrati, ali igraće za... to tek treba da vidimo šta će biti, dakle, ti okej. Imaš Marka Lazetića koji ode u Milan iz Zvezde. Pa vratio se, dakle... ode malo drugim putem. Imao si ti transfere i u City grupu, imao si Gordića iz Lučana, imao si... Mali Jojić iz Lučana u Sunderland gore, ali tako? Da, jest. Tako da, bilo je tu nekih poteza tog tipa, ali to su igrači koji su se uglavnom negde gubili. Tedić isto. Tedić, pa malo Holandija pozemica, pa ne znam, evo sad je Čuki, Filip Stevanović iz Partizana. 8-9 miliona transfera. I zato, na primjer, ova sad priča o Vasiliju Kostovu u Arsenalu, ovo što se pojavljuje, ja bih stvarno voleo da vidim kako će to da se razvija. Najiskrenije, i plašim se da Vasa Kostov kao jedan od najtalentovanijih momaka koji su se pojavili u posljednjih nekoliko godina u Srbiji, ostane bez nekog prostora u Arsenalu. Sad, da li će to biti, kakav je plan Arsenala, ako ga stvarno kupi, pa ga pozajmi, recimo, narednih godinu dana da negde igra i tako dalje. Znači, imao si Andriju Maksimovića koji je otišao u Leipzig, pa nisu to baš neke dobre stvari bile što se tiče njegovih nastupa u smislu minutaže. On nije manje više ni dobio neke minute. Tako da, odavno se nije desilo da jedan igrač ode iz nekog srpskog kluba direktno, da igra odmah. Pa sad još zamisli Arsenal i da uzme i Premier ligu, što može da se dogodi, da uzme i Premier ligu i Ligu šampiona. I na leto Vasa Kostov pojačanje. Znaš, ja stvarno bih voleo da vidim kako će se ta priča razvijati. Ja mislim da je Kostov izuzetno talentovan, da dugo nismo imali takav profil igrača ovde. Ja sam to izjavio u nekom prenosu, neki su mi to zamerili, da me podsjeća na Vitinju. Po profilu. Smešno mi je da što znam ko, brate. I da je bilo njegovo, druže, još jednom reci, da li znaš, znači... Mene stvarno podsjeća na Vitinju. Po profilu. Ne mislim ja da je Vasa Kostov u ovom trenutku Vitinju. Vitinj je prvi reč Evrope, malo se ne mislim, sve okej, sve jasno. Ali ima nešto što me tu kod njega podsjeća na te moderne vezne igrače. Imaš Estevao, došao u Chelsea iz, ne znam, dakle, iz Brazila, mali špic. Znam na koga misliš, ali ne znam odakle je došao. Nije važno. On je dečko već sada dobio ne znam koliko kilograma i radi se na mišićima. Si vidio slike Leonija iz Parme u Liverpoolu koji se oporavio? Znači, kao Gorecka, posle godinu dana u Bayernu. Znači, krenuo je da... Hoću kažem, mislim da treba imati glavu... Radi mrtvo dizanje. Tako je, mislim da treba imati glavu da budeš spreman za to, da godinu dana možda nećeš dobiti ništa. Osim jakog treninga, usavršavanja, rada i da onda dobiješ polako šansu. Da li odmah neka pozemica sa tvojim planom, sa ne znam kako ishrane, treninga i to, znači nije vjerojatno ni to lako. Ako ti dobiješ u glavi neke informacije, ti si bogom dan, sad ću bude prvotimac Arsenala. Mislim da treba imati glavu da mnogo budeš spreman. Mnogo zavisi od toga kakvo je razmišljenje igrača, tu se slažem. Samo da budeš spreman na to da... Pa vidi Strahinje Pavlović, on je otišao odavde kao najtalentovaniji defanzivac u Srbiji. Otišao je u Monako za ogromne pare. 10 miliona. Nije to male pare. 10 miliona evra. Monako... Zaboravio sam koliko je bio transfer Strahinje Pavlović. Tako nešto, 80 miliona. Da. Nije igrao.
otišao na Salzburg. pozemicu, otišao u Cercle Bridge da nije igrao. Cercle Bridge, Tako pa, nešto, da. gde maltene nije igrao, ili kako već. Pa tek onda Salzburg pa Milan. Dakle. Da. Ali da njegova glava nije bila na mestu, ja ne verujem da bi on došao u Milan sada i naterao Allegrija da promeni svoje razmišljanje o štoperima na Strahinju Pavlovića. Znaš, tako da... Znaš, i glava je vrlo bitna. Ne bi volao da neko izgubi nešto dobro što može zbog glave ako nije na mestu. Jeste, ali meni se iskreno ne sviđa taj trend da ovde svi klubovi da razmišljaju samo o tome kako će prodati igrače. Ali kad bi postojalo finansiranje drugačije... Ja sve razumem. Znači, sve klubovi žive od prodaje igrača. To je sve jasno, znaš, ali mi ovde ne pravimo igrače. Pa ne pravimo, to ste pričali svi naši gosti. Mi generalno ovde gledamo kako ćemo igrača da prodamo i taj narativ, ta rečenica kad će se on i za koliko prodati, mislim da je vrlo opasno. Vrlo opasno. Pa ne, sve je istina, samo što ti ne možeš da živiš ovde bez prodaje igrača. I ti maltene, pa da je opredeljenje Partizana bilo, između ostalog, mislim, jasno je da... Da se gurnu klinci, da se prodaju. Ali jasno je da to nisu igrači A klase svi, mislim, ali imaju kvaliteta, imaju potencijala, ja razumem razmišljanje, da dovodimo upitne strance koji možda neće praviti razliku, da ih plaćamo 7 puta više, ti ćeš pre kupiti u Partizanu dete od 18-19 godina nego stranca od 24-5 koji je već probao negde u Italiji i nije uspeo. Pa čekaj, što nije uspeo u Italiji pre 2-3 godine? Da ćeš rizikovaćeš, City grupa rizikovala s Gordićem, sa Poajnije, znači svi su oni to po par miliona daš, to njima, šta je, evo, nek uzme Sunderland koji je tada bio drugoligaš s Jojićem, šta je njima 2-3 miliona Sunderlandu? Ništa, brate. Da, ništa, pa po ovim pogovima realno. Rizikuješ, uspe. Ako uspe, to ti je, brate, projekat od 50 miliona posle. Ja mislim da bi prodaja igrača trebalo da bude logičan sled stvari u pravilnom razvoju. I to je ono što ne postoji ovde, na ovim prostorima. Znači, da logično, nakon njegovog i igračkog razvoja i razvoja talenta i rada sa njim na karakteru i svega, da prodaja bude samo posledica nekih dobrih stvari koje se rade ovde. A mislim da smo daleko od toga. Baš smo daleko od toga. Znaš, jer mi ovde instant razmišljamo, evo, zaličio nam je, meni je bar zaličio, evo, ograđujem se, Kostov na Vitinju, znaš, i sad, ajde da vidimo gde ćemo, znaš, kako ćemo to da unovčimo, znaš. Mislim, jasno je da Crvena zvezda razmišlja o tome, to je logično, ali mislim da kompletan pristup mora da se promeni u srpskom fudbalu, da mi počnemo malo da razmišljamo o prodaji upravo u ovom smislu što sam rekao. Da bude logičan sled stvari, odnosno posledica jednog dobrog sistemskog rada. Kad se ta stvar promeni, biće nam bolje i sigurno. Ali pre toga, verujem da je privatni kapital bilo drugačije. Možda. Ja ne znam, nisam kažem ti, vidim da ponovo kreće ta priča o tome da je jedini spas za srpski fudbal privatizacija. Nisam baš načisto sa tim. Znaš, to je tema za otvoreni sto i mora se vrlo voditi računa o tome šta se govori na tu temu. I ono što je vrlo bitno, ko govori o toj temi. Mislim da mi sami sebi dozvoljavamo previše u nekim javnim nastupima, neki ljudi koji nisu direktno iz sveta fudbala da govore o tome, da budu pozvani da govore o tome da je privatizacija jedini spas. Čekaj, stani, postoje tu i neke druge stvari, nije to sad, znaš, i vođeni onim kao, došao je neki vlasnik, on je dao lovu, on će sve da kontroliše. Ne, to ne, razumeš, znaš, to se slažem. Nije to baš tako lako. Ali, da, znaš, imaš dva primjera, mislim, ajde, bar možda ja to nisam sagledao na pravi način, pogotovo ne Chelsea, ali čoveka koji je svašta promenio od kad je preuzeo, ovaj Amerikanac, sve već. Todd Bowley. Da, znači, ali imaš i Como, gde su bivši fudbaleri dobili očigledno odrešene ruke da rade. Da. I evo kako se to vraća Como. Ljudi su izborili plasman Evropa ako prelazimo konačno na... Ali Como ima jednog vlasnika. Šta ti misliš?
Misliš u vrh gore, Da, znači evo, da li je onaj što liže? Jel to jedan vlasnik? Kako, Suvarso? Ja mislim da nije. Ja mislim da je više Pa ne, ljudi to je koji cela se... grupa, da, Pa, okej, to je grupa ljudi, jeste, znaš, to okej, je- jeste, koji je većinski vlasnik, ne, samo je Da. Suvarso kao njihov predstavnik u Komu, da. Ali se radi dobro. I znaš šta je samo fora, znači nije Komo uložio, da Kunja, koji je kapiten Koma, je u seriju B došao za 500.000 € iz Francuske. Znaš, nisu oni platili u seriji B lika 5,5 miliona, kao što recimo radi Wrexham u Championshipu je radio. Znači oni, sad ti kažeš Komo ima bogate vlasnike, ali nije do vlasnika samo, do sistema je, ja mislim, pre svega. I igrača s kojima su pogodili. Ok, sad su pred ovu sezonu dali malo više para za pojedince, naravno, ali Komo nema ni jedan ozbiljan promašaj. Znači, niko nije promašaj. Znači, ja ne znam nijednog igrača koji je Komo da možda kažeš, s njima su promašili. Morata... Gledao sam do Vikasovih 13 golova. Ali 13 golova, nešto je 13 golova. Lautaro ima 16 kao prvi strelac. Jest. Ko je Duvikas pre Koma? U Grčkoj zaboravio sam klub u kojem je počeo, ali recimo on tek u Volosu dao nekih 10 golova za jednu sezonu i nakon toga otišao u Utrecht, u Holandiju. Znači ima neki put, mislim, Duvikas ima 26 godina, nije on... Ali evo, njega su našli u Utrechtu, Baturinu u Dinamu, da Kunju pre toga, to je liga, to je serija B, negde, da li druga ili prva liga Francuske, ali to su neki klubovi niži status, mislim, 500.000 €, to je transfer. Da ne znam gde su našli ove, bre, sve ostale, Kempfa i ovog drugog, znači, mislim, to, znaš, kažem, ti igrači nisu imali neko svoje ime, neki status. Dobro, imaš Morena, ima nekih igrača koji su... ali to ti je Fabregas, ja mislim. Jest. Daj mi te moje Špance s kojima sam igrao, znam šta mogu, niko od njih neće biti prvotimac, realno. Ni Sergi Roberto, ni Moreno, ni Morata, ali sigurno znači na svakom treningu. Imaš onog stopera iz Reala isto, Ramona. Ok, on je klijen, ajde. Znaš, ali hoću kažem, daj mi ih zato što verovatno mogu da im pomognu na treninzima i u savršavanju drugih igrača. Moja pretpostavka je da nisu samo bitni na terenu, nego i u sistemu koji postoji pre same utakmice, u pripremi utakmice. I Moreno, i Roberto, i Morata. Tako da mislim da je Komo primjer kako treba da se radi. I kako može da se radi zapravo. Ok, veliki tu kapital, oni svi su sigurni, ali ne pita se, bar moje mišljenje, Suvarso kaže, bit će tako, tako i tako. On je doveo prvo onog Velšejna, da mu uspostavi onaj sistem neki, pa onda doveo Fabregasa. Pa su oni radili zajedno, mislim, to je jedan stvarno ozbiljan sistem koji je Komo doveo u Evropu, prvi put u istoriji. Komo, evo, aj kažem, nek bude tema prva, kad smo već počeli Komo, igraće na Sinigalji, to smo i rekli pre par nedelja. Mislim, sad je gotovo, samo se čeka finale kupa. Ako Inter osvoji kup, 7. ide u kvalifikacije za Ligu konferencije, ako Lazio uzme kup, Lazio ide u Ligu Evrope, 6. ide u kvalifikacije Ligu konferencije, to je trenutno Komo. Ali, Komo ima 65 bodova, Milan i Roma 67, Juve 68. To su 3., 4., 5. i 6. na tabeli. Baš će biti gužva u ova preostala 2 kola. Jesi vidio šta odlučuje? U kom smislu? Prvo ide međusobni skor. Ako recimo, a može se dogodi da se napravi krug, da 4 ekipe imaju isti broj bodova. Prva stvar koja odlučuje je broj bodova osvojenih u međusobnom skoru. Mini tabela, dakle. Da, druga stvar je gol razlika na celokupnom nivou. Aha, znači ne njihovo, ne mini tabela. Kola, da, 38 kola na celokupnom nivou. Treća stvar je broj postignutih golova. I mislim da je 4. žreb, ako to bude sve podjednako, znaš, tako da... Ali baš može biti veselo. A može se dogodi, znaš, i nema onog doigravanja, to samo da pojasnimo, znači samo za titulu i opstanak su play-off utakmice, da, mislim, ako nekome to nije jasno, mada, mislim, ljudi koji gledaju Italiju i znaju sigurno to. Pogotovo sad se ponavlja svaki čas u prenosima. Komo je jedva dobio Veronu, mislim jedva, ali nije to bio neki spektakl. Komo igra sa Cremonezeom posljednje kolo. To će biti interesantno. Da. Jer to je Cremonezeu sigurno za opstanak. To je u Cremoni ili je... U Cremoni. To će biti... Sad se malo možda i Cremona probudila nakon poraza Leća, pobede protiv Pize. Ali Cremona ima teži raspored nego Leće. Leće ima lakše raspored u preostala 2 kola, to je sigurno. Evo sad mi stao mozak, imao sam to negde napisano, nije ni toliko bitno, ali hoću kažem, to posljednje kolo je izvesno da će biti rešavano sve.
meni deluje kao da Leće s jednim bodom ostaje. Odnosno, Cremoneze može maksimalno uzeti bod u preostala 2 kola. Zato što Komu gori, Komu mora da pobedi to poslednje kolo sigurno. Da li će to biti borba za Ligu šampiona, Ligu Evrope ili konferencije, nebitno je potpuno. Leć ima Sassuolo i Genovu. Sassuolo i Genova, eto. A Cremoneze ima Udineze Udine i Como. Brate, mnogo teži raspored. Udineze koji kad je počeo da igra lagano, dobija sve te brojne da su počeli da se igrali ovako, igrali bi Evropu, brate. Ako gledaš po ekipama, teži raspored za Cremoneze. Da. Ako gledaš po onome šta kome treba. Ali ne treba više nikome ništa. To je. Komu će treba. Samo to da kažem, ne, Udineze, Sassuolo, Genova, njima ne treba ništa. Da. Znači, protivnicima Leća ne treba ništa. Da. A Komu treba sigurno za Evropu. Tako da kažete, ja mislim da Leće uzme bod tu i siguran je Leće. Jer ima već sad bod više. Mislim da Cremoneze ne može uzeti više od jednog boda od te 2 utakmice. Ne vidim kako. Baš ne vidim kako. Da, dobili su Pizu 3-0, s tim što Vardy, Piza igrala sa 3 igrača. Koliko je bilo crvenih? 2, 3? Na startu crvene karton i svako Piza. Mislim, ali jesi video gol Bonazolija, molim? Jesam, da. Kako je to dobar gol. Znači, kako to oslikava ono zbog čega ja baš cenim Bonazolija. Znači, prijem, ulazi tamo u prostor, do duše nema nikoga ispred sebe, lako mu je, ali on je primio loptu desnom nogom i levom je gurnuo samo u dalji ugao, spoljnom, znači ti tačno vidiš da taj dečko ne samo da zna šta radi, nego je majstor sa loptom u nogama. Znači, stvarno volim takve golove, one pametne golove igrača, čak i više volim takav gol da vidim nego neko da pokida mrežu, da i sve snage šutne pa pogodi s 30 metara, znaš. Ovde ti se tačno vidi majstorstvo i Bonazzoli to majstorstvo ima. Sad ne ulazimo u razloge zašto on igra u Cremonezeu, a ne igra u Interu. Mislim, ima tu više verovatno opravdanih razloga. To ti je nastavak priče ove naše iz uvoda, mislim, tu milion faktora otiče. Tako da, slažem se. I Vardy pre njega, mislim, okej. Cremoneze bio bolji, to je vrlo jednostavno. Juve. Htio nešto da kažem oko Cremoneze, ali mislim da nije ni toliko ni bitno. Imaće prostora u preostala 2 kola. Juve, da, Vlahović, samo mislim da je to treći najbrži gol od kada Opta vodi statistiku. Da. Ali ja sam našao još jedan brži gol, Paolo Poggi za Piacenzu, sezona 2001-2002. To je pre Opte, dobro, da. To je pre Opte. Piacenza. Sad, ne znam, možda i 80. neko dao brži gol. Da, okej, da, mislim... Prvi je i dalje na toj listi, ne vjerujem da je bilo brži golova, 6 sekundi od Lea, Milan Sassuolo. On je rekorder. I ajde, ja volim te detalje, smetalo mi je što su brojni srpski mediji preneli da je Vlahović dao gol posle 12 sekundi, a nije posle 12, nego 11. Znači, nemojte krasti sekunde srpskim napadačima, molim vas. Mislim, ajde, hoćemo li se konačno udružiti oko nečega? Ili ćemo se i tu posvađati? Da li je 11 ili 12 sekundi? Posle sam vraćao, pošto sam radio prenos, vraćao sam pa sam gledao tamo na sat kao lud. I to nešto iza ponoći je bilo. Rekao, daj da vidim ponovo još jedan. Sam ja lud, ili bilo 11 sekundi ili 12? Bilo je 11. Mislim, pisalo je bar 11 tamo, znaš. Tako da, Vlahović je na toj utakmici imao još 2 vrhunske šanse i moje mišljenje je iskreno da nije dao gol iz te 2 prilike koje su mu bile lakše. Što je lakše za postizanje gola. Dao je gol iz mnogo komplikovanije situacije na početku meča. To je verovatno pokazatelj da, i to je sasvim očekivano, sasvim normalno, dugo je bilo odsustvo. Ovo je bio prvi start Dušana Vlahovića posle 5 meseci jedne utakmice, posljednji put je bio starter tog 29. novembra kad se je povredio, pa je nakon toga 5. decembra već i operisan u Londonu. Ali mislim da se po ko zna koji put pokazalo da Juventus bi trebalo da učini sve da ga zadrži.
jer u ovom trenutku nema bolju opciju svakako na mesto napadača. Apsolutno, pogotovo, opet bih se vratio na to na što liče David i Openda ove sezone. Dakle, Vlahović ima bolji učinak od njih dvojice, čak i da računamo kompletne sezone, a on je igrao pola. Opendin ugovor sigurno će Juve morati da gotovo. To je 42 miliona. Ali, koliko sam vidio, svi pišu da mu se traži novi klub, njemu i David. On, David, Žegrova, Kabal, Kostić, Gatti. Na Gatiju navodno mogu da uzmu neke pare, pa bi ga zato prodali. Pola tima ide. To je sigurno da pola tima ide i da Juventus ima pred sobom jedno ozbiljno leto. Opet da se ne vraća na Bernarda Silvu, tu su sigurno Locatelli, Thuram, McKennie, Bernardo Yildiz, ja bih opet kaže, ali evo, Vlahovića svaki dan pitaju, on dalje kaže ne znam za ugovor. Da. Sad ne znam šta je problem, da li on ipak ne pristaje na tih 7 ili Juventus možda povukao tih 7. Dakle, uopšte nema tih informacija u smislu šta je razlog što je stagnirala cela priča. Da. Jer, znaš, jasno mi da Juve ne daje 7. Ako je Yildiz 7, realno, trenutno, Yildiz je prva zvezda Juventusa. Mislim, realno jeste. Da. Tako da, mislim da ponuda je taka kakva je, mnogo manje pare nego što ih ima trenutno Dušan Vlahović, ali ono što je upitno, da li on može veće pare dobiti recimo u Milanu? Ja mislim da ne može. Navodno, Lewandowski je rekao i Milanu i Juventusu, koji hoće Lewandowskog, da je njegova godišnja plata 8 miliona. Ja bih preostavio Vlahovića na 7, nego dovodio Lewandowskog za 8, zato što je Vlahović 10 godina mlađi od njega. Ne 10, izvini, 12 godina mlađi od njega. I Lewandowski ne igra ove sezone, ako sam ja dobro ispratio u Barceloni. Mislim, nije startni špic, nije prva opcija. Pa nije, pogotovo kad se Ferran probudio. Eto, hoću ti kažem, znači, u svemu tome treba pronaći pravo rešenje i dalje mislim da je najbolje za obe strane da to bude nastavak saradnje Juventus-Vlahović. Parma-Roma, veliki preokret. Kakva utakmica. Ja iskreno, znači, ne znam da li je bila takva utakmica ove sezone u seriji A, da je tako nešto viđeno. 0-1, 2-1, 2-3, mnogo spornih odluka, mnogo, sve sem jedne, realno, mislim, u korist Rome, sad to su sporne, moje mišljenje da nisu greške, znači samo mislim da o tome možemo da diskutujemo. Dakle, da počnemo od toga, prvi gol koji je postigao Malen, vrhunski gol, isto što si rekao, prijem, u prijemu daje sebi for i pogođa, stvarno Malen je, pa to koliko smo puta rekli, mislim, ovo je dečko najbolje pojačanje januara, dileme nema. Video sam 15 golova kojima je doprineo, 13 puta strelac, 2 asistencije na 16 utakmica. Mislim, to je boleština. To je ono, koliko je dobro. Sad ću ti reći, dakle, Malen je trenutno drugi strelac serija. Samo je Lautaro ispred njega. Da. To je bizaran podatak. A čovjek došao u januaru. I to u drugoj polovini januara. Ja mislim 18. januara da je debitovao. Dakle, on je došao u drugoj polovini, ima 2 asistencije i 13 golova. To je neverovatno. Iskreno, to je... I Roma će ga otkupiti za 25 miliona. To su smešne pare trenutno u fudbalu za takvog špica. Sad, da li će on imati taj kontinuitet naredne godine, ko to zna, mislim, ali ne možeš da ga ne kupiš. Evo ću kažem, pre tog gola Malena bio je neki duel na sredini, Cristante, mislim, i da li Mandela Keita, nije bitno, ovaj ga nešto sleđa, kači, sklanja i loptu. Mišljenja sam da je pao. Ja mislim da se tu više na taj način se više ne poništavaju golovi. Vidi. Sve je manje tako poništeni golova. Zbog nekog faula koji je bio na... Opet je diskutabilan faul. Tako da, ako nije jasno očigledna greška, ta priča se završava. Kaže, tu mislim da je okej. Ako nisi svirao inicijalno faul... A šta nije okej? Pellegrino, kad je postigao pogodak, Svilaru je navodno smetao trojilo, koji je bio u velikom ofsajdu. Dobro. Svilar je sigurno video direktno ovog Pellegrina i lopta je išla ka njemu. Ali ta lopta je negde letela preko trojila, na primjer, išla u tom smeru. Ne znam, i tu mi ima elemenata apsolutno da se poništi gol. Ali opet, znaš, možeš kažeš diskutabilno. Nije direktno, sad, ti šutiraš i ovo je trojilo, brat. Da. Nije trojilo ovde, brat. Ali lopta koju on poslao ide preko trojila, brat, u ugao. Da. Tako da, znaš, i to mi je čudno. Bio je čudan duel gde je Mancini tražio penal, Valenti je bio s njim u duelu, šutno je, ja mislim, i Mancini je loptu. Znaš, opet, procena sudijska, nema šta ti kažem. Imao si
Da misliš da su pomogle Romi, sudije? Pa kaži ti, od tih svih spornih, jedna je samo kao oštetila Romo možda. Mislim, oštetila, kažem ti. Znači, ništa to meni nije sigurna greška, kaže kao ovo je bila greška. Mancini je u padu loptu zakačio rukom na zemlji, meni to nije ruka. Znači, on je leži, lopta ga pogađa, pada u ruku, on leži, ruka, meni to ne može biti ruka. Ti ležiš, brate, mili na zemlji, ti nemaš nikakav potiska lopti, ti ležiš, ti si pao u duelu, lopta pogađa ruku, čak nije direktna asistencija, pošto kao ne možeš da asistiraš rukom i da daješ golove rukom, nego lopta se odbija od igrača ne znam koga, on vraća Renču, koji je ispod heroj pobede Rome, i uzmala, i on daje gol. Da, Renči gol i asistencija. Pa, zato što je penal nad Renčom. I to je diskutabilno. Jer Renč i ovaj njihov se vuku i u presudnom momentu Renč pravi prednost i ovaj ga obara. Ali inicijalno to je obostrano povlačenje. Znači, tako da sve to nešto je bilo čudno. Dakle, gomila čudnih odluka, kažete, nijedan za mene nije kao kažeš, ovo je baš zaslužno, znači ovo je baš, nego, ali brate, mnogo je tu bilo spornih momenata o kojima se vjerojatno može diskutovati. Tako da... Ali čekaj, Dybalina asistencija. Malo smo zaboravili na Dybalu. Pa to što je rekao je na kraju, izjavio je, pitali su ga, jel to je rekao, niko mi nije pitao ništa iz kluba, tako da izgleda to. Tako da, mislim da su povrede razlog jedini. Mislim da niko neće plaći igrača koji može da igra 30% u sezoni. A ne male pare. Šteta. Evo ti primjer, lepo si rekao to. Ko ne uzme loptu, pas, on iz prve. Tako je. Odigra za Malena, to je prvi gol. To je njegov prije. Ali ti kažem, to je zdrav Dybala, ali brate šta kad Dybala nije zdrav, nikada, mislim. Sve ređe je zdrav, znaš. I onda mi je razumljivo koliko toliko. Ima je Dybala i centar šut za Soulea koji sa 3 metra prazan gol maši glavom, mislim. Pa pogodio je stativu. Da, pa znam, ali sve jedno, mislim. Realno, brate. Zameraš mu. Teže je bilo pogoditi stativu nego dati gol. Da se rekao je pogodi stativu iz te pozicije, on bi predao gol nego pogodio stativu, mislim. Tako. Ovo bilo kao u tesnoj koži, udario je u stativu. Tako da, znaš, drago mi je u smislu... U Tuzli. Roma ovom pobedom ostaje konkurenciji, drama je gore par, mi ni iz džepa ni u džep u tom smislu, da li će biti poziciju gore, dole, mislim, ajde, to su razlike u Italiji 1,5 miliona eura, mislim, to je stvarno, mislim, nije ko u Engleskoj da je razlika 10 miliona u dve pozicije. Tako da, eto, znaš, to malo, eto, jeste utakmica, 88 minuta, 2-1, ne, 80... 8. je 2-1 za Parmu. 8. je 2-1 za Parmu, ja mislim. Tako je, da. Ili 87. Da, Strefeca, pre toga isto lep gol. Dobar, što smo govorili u smislu u smislu toga da je pogodila uprava kluba sa Strefecom. I stvarno meni dalje ne znam kako on ne igra, kako on kao nima prostor Olimpijakosu. Meni to stvarno neshvatljivo. Meni je Strefeca, mislim, stvarno igrač koji i dalje možda napravi razliku u serija. Ne u Juventusu, mislim, ali u Parmi, apsolutno. Samo ću se vratiti za kratko na Leće Juve. Da li si video dresove Lećea? Odnosno imena na dresovima. Dobro, Dan Majki, ako to mišljam... Dan Majki, da. Pa prezimena... Ne, imena. A, dobro, oni su imali imena. Baš imena, da. A zašto Juventus nije imao? Pa mogo je svako da bira, nisi morao. Milan je imao prezimena Majki. Da. Tako da očigledno si mogo, nisi morao. Ovo su bile imena. I bilo je i toga ranije godina, jeste. Nešto, uvijek bude malo, biraj kako ko hoće. Ali kasnije sam čitao malo, Dan Majki nije zvaničan praznik u Italiji. Znači, nije ni kod nas. Da, nije proglašen da jeste. Nije to, da, nego tako čisto kao. I to samo, imaš opciju to da uradiš. A ne bi bilo loša fora da se u Superligi uvede to, recimo neki klub da to ispoštuje? Sveki, pola njih nema ni prezimena igrača na dresovima, mislim. U Superligi? Pa imaju svi. Kako nema, bre, pa nemoj, molim te, pa svi imaju. Svaki klub ima prezimena na dresu. Ima sigurno, bre, daj, nemoj. Pa čekaj, bre. Misliš da nema? Ili ima Javra prezimena? Ima, kako nema, bre. Mogu, možda grešim, kažete. Ima sigurno, bre, 100%. Ja mislim da bi bilo dobro... Ajde neki internacionalni Dan Majki da se uzme, pa... Video sam kao i neka tradicija, poklanjaju se ruže u Italiji, ne znam, na porodičnom... Kažete, svake godine ima nešto, da li oni stave dresove, ime majke, evo sad Milan prezime, recimo... Zanimljivo mi je kao ideja, znaš, mislim... mislim, okej, da. Mislim, zanimljivo, ja svako mislim, Čak je pa, mislim da kad je Mandela Keita dao gol za Parmu, i on je dao lep gol,
da je u kadru potom bila njegova majka baš na tribinama koja je pratila tu utakmicu, čini mi se. Da. I on je vrlo interesantan igrač, zaista. Mislim da njemu sledi transfer u neki ozbiljni klub. Dakle, evo predloga, pravo nijotkuda, što bi rekao naš kolega Radoče, da se uvede recimo i ta praksa kod nekih superligaških klubova. To je samo do klubova, verovatno. Mada vidim da je Želja već oštampala majice sa Ligom konferencije. Bile su spremne, da. Znaš. Nisam, vidi, kad smo kod toga, kad si ja pomenuo, ajde sad kao ne bude tema. Da. Nisam ušao u istraživanje šta je bolje za klub, ali nije nemoguće da je lakše doći do Lige konferencije tako što kreneš od kvalifikacija za Ligu konferencije, Dobro. nego kad ispadneš iz kvalifikacije za Ligu Evrope. Za Ligu Evrope. Da. Pa dobro, zavisi vjerojatno od puta, od koeficijenta, koga ćeš dobiti. Ali ti preuzimaš kad ispadaš svakako koeficijent protivnika. Protivnika, da. Tako da, znaš, šta hoću da kažem, ne bi mi iznenadilo Želja prođe bar to prvo kolo, što nije uspio ni Radnički, ali tako, nije uspio ni Novi Pazar. Uglavnom su ispadali svi u prvom Ali ajde, kolu. Novi Pazar je imao Jagielloniju, tu je bila zajebana, Jeste. ajde, jeste. Ali Radnički imao koga? Mornar Bar i ove neke gore, Island, Farska Radnički ostrava. iz Kragujevca kad je ispao od Mornara iz Bara, mislim, Jeste malo šokantno. pozdrav Da. familiji u Baru, svakako, ali mislim, meni je to bio šok. Meni je to bila onako baš Slažem se. loša Izvini, referenca. ali i gore Farska ostrava. Da, dobro, Farska ostrava iskreno meni teža priča. I meni je. I zahtevniji rival od Mornara iz Bara. Pa, najiskrenije. složit ću se, da. Mislim, opet kažem da ne bude kao nešto, ali mislim da Farska ostrava napreduju. Mislim, da oni su imali predstavnika, ali tako... Da, jesu. Znaš, tako da... Kik Laksik. Pa da, bravo, oni idu u to nekom smeru napretka. Su bili u onim kvalifikacijama kad su brdo nekih klubova dobili. Kik Laksik. Jest, su bili apsolutni hit. Sve su prošli svaki krug kvalifikacija, valjda. Tako da mislim da, ali jeste činjenica da je srpskim klubovima, ne računajući Zvezdu i Partizan, to prvo kolo onako baš... Ma da vidi, ja kažem, ali nije Pazaru. Nepremostivo. A da, to pa vidi. Da, aha, Tomić, da, nažalost da. Za razliku od TSC-a koji je ušao, je to bio. Ali sa zagarantovanim mestom. Sa zagarantovanim mestom. Oba puta su bila zagarantovana mesta. Ali dobro, došli su i posle, imali su i ono proleće. Tako da, okej. Dobro, kroz grupu, da, slažem se, ali jeste problem. Znači, vraćamo se na Italiju, Milanovi igrači su imali prezimena majke. Tako je. Dobro. Jer logično da se majka Mateja Gabija ne zove Colombo. Da. Colombo Gabija, teško, brate. Evo, Lećevi su imali baš imena, video sam Valerija, ne znam koliko sam zapamtio. Bilo je tu, mislim da sam dobro prepoznao da su bila imena. Da nisu bila prezimena. Ali... Šta je s Milanom? Kakav je to raspačit? Vidi, navijači... Šta se tu... Napustili su tako je, navijači? na 2 ili 3, na 3-0 su otišli, kurva su i otišli. Dobro. Potpuno. U Korteu je bila poruka Furlaniju da se tera. To je bilo i na stadionu opet mobilni telefoni bez transparenata. Hoće da ode Furlani, da ode kompletan, mislim, skoro senior management, kardinale i ekipa, dali su podršku, rekao bih, Allegriju i smetaju mi, sada već su pomenuli i reakciju Majka Menjana posle poraza od Sassuola 2-0. Dobro. Navijači su htjeli da igrači dođu, da ih malo izvređaju po tribinu, a Menjan ih je pokupio odmah u slačionicu. I u tom saopštenju navijača Milana stoji u jednom segmentu i to. Da to nije trebalo da bude tako. Dakle, trebalo malo dobiju uređenje. A niko protiv Iglija Tarea, protiv... Ja čak mislim, vidim, protiv Allegrija, mislim da su dali podršku jednom i drugom, čini mi se. Da je podrška data, Protiv Ibre? Nije pomenut. Mislim da Ibra ima zvaničnu funkciju Ibra, ima savjetnik, ali savjetnik, okej, znaš, kao ajde... Lepo se ogradio. Pa da. Može Ibra da diže tegove. Kako diže tegove, ono je bolestno, šta radi on? Pa da. Može i da igra. Pa zbog kolena, da, mislim da ga kolena izdaju najviše, da je to problem. Neverovatno kako izgleda taj čovjek, koja je to priča. Dobro, čovjek Svakom je čast, stvarno. Krenuo od nule, apsolutno, od minusa je krenuo u životu. Znači.
kisno tamo na onom biciklu u Malmeu. Oni šaranim kućama. Rosengård, onaj. Mislim, nisam bio nikad, ali čitao sam dosta o tome, znaš. Ja sam bio. Si bio u Malmeu, jesi? Ali još nisam išao vidim Gajbu, brate. Kako Trebalo nisi da odem. otišao, druže, da vidiš Trebalo da to odem. buržujsko naselje Zajebao sam se. kroz koje Ibra vozio Je išao u Burger svaki King, dan. jebote. Da. Tako da lepo je on sebe to namestio. Ali znaš. sećam se, brate, magnet 11 eura, brate. Sad u Luganu je bio 8, znači jebote, švajcarska, kapiraš, mislim, ono. Ali druži, 11 eura. Mislim da sam ja u Bernu isto video magnet za 11 Pa, eura. okej, znači, ali vidi, Lugano je, to sam čuo sad skoro, Lugano je, pošto je jedini italijanski kanton to u Švajcarskoj, taj deo, ne? Je zapravo kao te neki nazovi poreski raj zapravo u Švajcarskoj. U smislu, tamo si mnogo laganiji nego u nemačkom i francuskom delu. Tamo su oni bliži Italijanima u svakom mogućem smislu. Dakle, nisu toliko striktni, rigorozni, ne uzimaju toliko para, nego tamo možeš da možeš i bitcoinima da plaćaš, ne znam šta radiš, mislim, opušteniji su nego ostatak Švajcarske. Ali čekaj, mislim, dobro, nebitno. Koliko? Šta u Sarajevu, ma? U Sarajevu magnet 25 eura. Filđan viška. Kako? 25 eura magnet bio. Drvaš. To na baš čašiš? Pa svejedno, brate, i da je To kod mi je predsjednika skupo, jebote. To mi je baš skupo. Da. Baš čudno je. Ja čekam koliko u Njujorku magnet. Ja možda neću ni vidjeti. Tako da. Dobro, ne vezi. Vidjet će, ne lupete. Ajde, Ostaću kod kuće, onda ću da uključim 3 karte za Hollywood film. Nijedan TV to na drugo studio, vrate, Da, mašamo. ko si ti? Ime i prezime. Ja sam. Ime i prezime. Tako da, dobro, ima izbora kako preživeti ono što se meni desilo, ali da ne pričam previše bolje. Da, Milan. Da nastavim da kako otišli su navijači. Da, na 3-0 su otišli. Ne samo oni, polako je počela da odlazi publika sa San Sira generalno, mislim, na 3-0. Jer do gola Pavlovića u 88. ti si bio fuzon, ovo će biti metlanje, mislim, tako da... I na sve to, Pavlović 88. penal za mene isto. Moje mišljenje da je Nkunku ostavio nogu namerno, da je mogo da izbjegne taj kontakt, ali ušao mu je previše blizu, jer on realno da poništiš penal, i dalje mislim da iz perspektive sudija i Varsova je bilo kao, ok, da poništavam penal Milanom 95. vjerojatno će biti, ostaće 3-2, pa da bude drama. Da. Ali je Nkunku realno ostavio nogu. Zato se je proveravalo to toliko dugo. Mi smo čekali minut da se potvrdi odluka iz VAR sobe. Ali zaleteo se, Deron nije mogao da stigne, zakasnio je, kontakt je postojao, ajde, penali, šta god. Dobar penal na kraju Nkunkua. I šansa Gabija nakon toga, lako je moglo biti 3-3, dakle, najlaganije moglo biti 3-3. Atalanta pre toga mnogo bolja. Imala je i svoje šanse i ekipa Milana, i Rafa Leao, i ne znam kuj je to. Karnezeki je za mene zver od golmana. Nemoguće reći da treba brani Predona Rumen. Znači, nije realno, nemoguće. Pa Karnezekiju će da se desi ono što se desilo Mati Perenu. Pa, naprimjer, eto, da, mi je bio rezerva sve, i Buffonu, kad je bio u vrhunskoj formi. I Donnarummi, mislim, mislim, ali te ne, ajde, nije baš Buffonu, ali svim tim golmanima koji su bili iza Buffona tokom 15 godina u Italiji. Da, jeste. Jebi ga, namestilo se. Pritom ovaj će brani još 10 godina. Teško je biti brani. Znači ima 26 godina, ali momak, mislim, smijurija, mislim, još 10 možda brani, mislim. Ti će i Buffona i... Dobro, Karnezeki će imati ide s reprezentacijom, malo kafica, malo trenira, putuje. Za mene rezervni golman nije loš posao. Dobro. Za mene je rezervni golman, brate. Onaj Pinto, brate, iz Barse. Po njima je legenda. Pinto iz Barse, Pinsoljo iz Juventusa. Pinsoljo, čovjek, ne znam... 6. golman, razumiješ. A ne, on je drugi, on je treći. Pinsoljo je treći. Ali je tu već... Karikiram. Ali da, ne, hoću kažem, još bolje, ali možda još bolje. Ko onaj Scott Carson u Cityu, što je bio godinama. Branio minut i po za 6 sezona.
Vidim, za mene rezervni golman, jedno vrlo fino zanimanje. Nikad nemojte poceniti volju i želju rezervnog igrača. Ne, ali mi to gledamo iz našeg ugla, ali ti kad si profi sportista, ti hoćeš da budeš prvi, brate, u svemu te. Ne, dobro, jeste. Tebe kad zamene, ti spizdiš, brate, a ne kad tako, nisi prvi izbor. Radi ego. Ovo govorim iz svoje, sad, kad bih ja sad mogu da biram, da budem prvi golman Juve, ali treći, pa pre bio Pinsoljo, brate, nego da igre gore da me tamo, brate, jašu po ceo dan, brate. Bi bio treći golman Juve-a i zamenio ono što sada radiš za tu ulogu. Ne. Znači ne bi živeo u Torinu kao najbolji prijatelj sa Pinsoljom, i batališ i prenose i arenu i ne putuješ na svetsko prvenstvo. Mislim da manje radim sad nego što bi morao da treniram u Juventusu. Tako da manje obaveza ima. Ali rokaš kaficu tamo na trgu u Torinu. Zaboravim se kako se zove centralni trg u Torinu. Sećam se samo jednog sajma čokolade u novembru 2024. Ili treće. Da, moguće četvrte možda. Ne, treće. Kad je bilo svetsko prvenstvo u Kataru? Druga. Onda je, boga mi, bilo druge. Sajam čokolade u Torinu. Zadesio sam se igrom slučaja tu. Bili smo u Monaku, pa posle Monaka Torino. I lepo izgledao taj trg. Znači, ne bi ni za tu čokoladu menjao ovo. Dobro. Torino je malo Milano ima mnogo bolji geografski položaj od Torina, to je činjenica. Sve je blizu Milanu, baš je sve blizu Milanu. Da. Za nijansu je lepši grad, mada ja više volim ove manje gradove. Ne, sve stoji, ali opet Milano kad pobegneš opet od Duoma, galerije, skloniš se iz te gužve, iz tog haosa i Milano je jako lep. Fiora 0-0, to ćemo na brzinu. Opstanak. Evo sad mi kaže, naravno, moj prvi izvor informacija kad je Fiorentina u pitanju, to je Ljubo. Uvek Ljubo. Da Paratiće hoće sad i Milan hoće novog sportskog direktora, hoće ga Juve, hoće ih svi, hoće. Dakle, sad, Giuntoli, Tare, šta? Tare, gde će Tare? Ne znam, brate. Ja sad gledam da nisam nešto pogrešio, pa Tare je sportski direktor. Atalanta hoće Giuntolija koji radi u Juve i Napoliju, a on hoće dovede Thiago Mottu. Meni to nije, Paladino mi nije za otkaz u Atalanti. Jeste 7. mesto, jeste poraz. Vidio sam izjavu da je rekao da bi voleo da napravi svoju ekipu, da dovede igrače po njegovoj nekoj meri. Paladino ništa nije birao, Paladino ništa nije selektirao. Dakle, ja mislim da Paladino nije bio toliko loš. Atalanta najviše uradila u Ligi šampiona Italijana. Da. Atalanta stigla do jedini kiks je polufinalna kupa. Atalanta je morala dobiti Lazio. Mada Lazio najbolje u formi starta sezone, to je činjenica. Ali meni on nije za teranje, Mota je navodno želja. Šta će Moto raditi što ne može Paladina? Reci ti meni. Ja mislim ništa. Jer je Paladina radio jako dobro u Fiorentini. Da. On se posuđa posle tamo sa ovima, pa je otišao. Nije otišao zbog loših rezultata. A posle njega se Fiorentina raspala, primjer radi. Tako da eto, D'Amica koji je bio u Atalanti sportski, njega hoće i Milan, takođe pored Paratića, tako da... Ali to je ono što pričamo već neko vreme, dakle, nije samo igrački kadar koji će biti u fokusu na leto, već menjaju mnogi i kompletan sportski sektor zapravo u Italiji. Znaš, i Atalanta, i Milan, i... Znaš, bit će mnogo promjena generalno. Ovo je baš bitno leto za sve. Tu je Inter neko najmirniji. Sa Marotom za Netijem, dole Kivom koji je... Oni su sve rešili. Samo što mora... Izašla informacija, dakle, svi oni, Acerbi, De Frey, Mkhitaryan, nije bre Ambrozio, nego bre, kako zove drugi, Darmian. Mkhitaryan, svi oni će, ja verujem i onaj Diouf i tako te neke, možda, svi će dobiti, ugovor, to je mislim, ističim ugovor i svakako, tako da će morati tu da se dovodi. Ali oni su neko najmirniji. Ali šta je s Milanom? To je vrlo dobro pitanje. Da se vratimo na Milan, malo preskačemo s teme na temu, ali je opet i fokus na Milanu. Verujem mi, ne znam, to je tim koji je pre 2 meseca bio realno konkurencija Scudetto. Da. Realno. Poklapa se sve sa potpunim padom Kristijana Pulišića.
on je imao 26. jednu asistenciju, to je sve. On je poslednji gol dao krajem decembra protiv Verone. Dobro, ali bio je i početkom godine dobar Milan. Znaš. Ne, ja ti kažem, samo ti kažem, to je postepeno, znači nisu oni pukli baš u sekundi, ali su polako počeli padaju. Rafa Leo, mislim da ovo je bila poslednja šansa da nešto uradi i pokaže, dobio zvezduke kad je izašao iz igre, mislim da je on kraj. Sigurna prodaja, to sam Ja negde mislim pročitao. da je to. I šta se dešava? Ja mislim to logično, jer Pulišić je pokazao da može u ovom Allegrijevom sistemu da bude taj jedan od dvojice. Leo ne. Da. Pulišić sa devetkom može, bar moje mišljenje. Ostaje, verujem, Modrić, Rabiot, Bartezagi, Salemakers, treba vezni, treba devetka, treba štoper. Ja mislim da su to akcenti na leto. Ali Milan ne liči ništa. Milan ima 2 utakmice kod kuće bez datog gola. Milan se muči na svaki mogući način. Milan je čak i defanzivno malo pao u posljednje vreme. Oni su defanzivno bili fenomenalni ove sezone. Da. Uopšte, verovatno je situacija kompletno u klubu užasna, navijači sve i onda verovatno to se odražava na sam teren. Pa, pazi, od 36 utakmica samo 50 golova. Da, mnogo malo, jako Baš malo, golova. Da. I onda logično dođe do zaključka da ti treba špic. Mislim, treba. špicu, ono mašina, neka ti treba. Doveo si Filkruga, Što je promašaj. Čekao si Jimenez za promašaj. Sad je počeo. Loptu nije dobio. Nije loptu dobio, da. Nije. Lea si pokušao centralno, ne ide ni to. Mnogo stvari je čak Allegri promašivao u nekim odabirima uloga naš igrača. Tako da mene ne bi čudilo čak i da Milan uđe u novu sezonu sa novim trenerom. Ni mene. I znaš šta, ako Milan ne uđe u Ligu šampiona, ja sam zapravo siguran da će Allegri ići. Da. Da će biti obostrana želja. To sam negdje pročitao da ukoliko izbori Ligu šampiona, da Allegri sigurno ostaje. Ne, njemu produžava ugovor automatski ako izbori Ligu šampiona. Automatski, ali ako bude Liga Evrope, ja ne vjerujem da Allegri hoće da ostane, ni da Milan ima interes. Koja Liga Evrope za Milan? Oni su odustali pre par godina od Lige Evrope. Jest, bili su odustali, odustaće i sad. Lazio završi ipak. Koja Liga Evrope, ljudi bili 7 puta prvaci Evrope. Imaš Milan. Kažeš Milan, to je klub koji je van italijanskih okvira, Sviki, ja ne znam, ako gledaš kao svetski gledano Real, meni Barsa nije zvučnije ime od Milana. Evo ti kažeš. Meni je Milan veći klub od Barcelone. Pa nemaju, koliko Barsa ima titula prvaka Evrope? 5, ja mislim. Da. Poslednja 2015. Sa... Ok, pre toga, mislim, sa Juvenom Milan ima zlatnu doba, ima ga i Barsa. To su neke slične godine. Ovi s Mesijem, ovi sa Gulitom, Rijkaardom i Van Basten. Sve stoji. Ali, znaš, meni je Milan, bre, stvarno jebote kad kažeš Milan, bre, zatreseš se. Jeste. Mnogo više nego Juventus. Isto, apsolutno. Iako su najtrofejniji u domaćim okvirima. Tako da, ali dobro, to ima veze s onim Juveovim pogubljenim finalima. I to mnogo ih je bilo. Dosta ih je bilo. Mnogo više nego pobjeda. Da. Tako da, Ali ovo je Milan sada, ovo trenutno jako loše. Mislim, Strahinja Pavlović je 5. strelac Milana s 5 golova. Za mene, Strahinja Pavlović je najbolji fudbaler Milana ove sezone. Ja ne bih mogao da izdvojim nekog od Menjan Pavlović Modrić, dakle Rabiot. Jer vidi, znaš što ti ovo govorim, zato što kad nema Modrića, tek vidiš na što liči Milan. To mi je ono što je jer znaš što je on kako kažu, znaš, ti dok ne izgubiš nešto, ne znaš koliko ti možda fali ili koliko ti je potrebno. Bez Modrića Milan izgleda užasno. A sa Ričijem? S Ričijem. Sad je počeo Ričijem. Jeste, i brate, mislim... Nije to. Da ne kažem sad, ne znam šta. Ja sam subjektivan, priznajem, i uvek ću biti subjektivan kad su srpski igrači u pitanju. Meni je Strahinja Pavlović najbolji igrač Milana ove sezone. Najiskreniji. Super, Modrić, naravno, njegov uticaj, ali Modrić, završio je sezonu. Dvostruki prelom, vidio sam Jagodične kosti. Puklo se, čulo se da nas gore na komentatorske. Želimo mu da bude spreman, naravno, za svetsko prvenstvo. Ne znam koliko ide tu oporavak. Pitali su ga da li će biti spreman, znači, čim su oni pitali Allegria da li će biti spreman za posljednje kolo, verovatno pa da vidi, on s maskom može da igra sigurno, mislim, na svetskom. Može, mislim, 100%. Slažem se i za Minjona, čupao je Milan. Jeste, brate, čupao je kad... Ali ajde, ostavit ćemo tu analizu za poslednje epizode
kada budemo pravili najbolji tim i kad bude definitivno gotova ova takmičarska godina. Ali mislim da neću promeniti svoj stav koji je, opet ponavljam, subjektivan i tako će i biti uvek. Jedna bitna informacija, to ćemo reći na kraju, dakle, bit će na mrežama, dres nije tu, ali giveaway je za naredno kolo, Derbi de la Capitale se igra za vikend. Da. Serija kompletna u nedelju. Da. Dres Rome je u pitanju, bit će na mrežama, pa... Imamo i finale kupa, ajde to, hoćemo kroz ovo Lazio. Na kraju, ajde. A Lazio Inter imali smo, to je već uvertira bilo. Dobro, da, slažem se, pravo si, ali uvertira... Da, teško dobiti dva tima pa kad si Intera, drugi Lazio, mislim da nije. Ali, 2 puta. Pošto... kao Lazio, u principu, pitam se da će nešto rotira Sario, nema šta nesretnik da rotira. Nema ni izbor, nema ništa. Lagana pobeda, mogla biti i više, naravno, mislim, Inter je uporedivo bolje od Lazija, stvarno, mislim, ta razlika. Ja mislim da Inter to lagano dobija, mislim. Tužno je bilo gledati prazne tribine, jer i Interovi navijači koji s dobrim odnosima s Lazijevim su takođe bojkotovali odlazak na Olimpiko. Po samoj utakmici, šta reći, mislim, bukvalno u prvom polovremenu mogu biti 4:0. Trening je bio. Za Inter, mislim. Prava slika koliko fudbal ništa ne vredi kada je prazan stadion. Pa i to, bret. Iskreno da budem, ne gledati se kad vidiš prazan stadion. Valjda će sad za finale kupa biti malo bolje. Da, ja sam radio onu utakmicu prvo polufinale na Lazio Atalanta, na primjer. To je bilo isto sa, ne znam, 4000 ljudi. Da. Tako da, i to onih nakupljenih, onih plaćenih. Lotitovih. Onih što su Lotitovi, oni što su putovali na ono gostovanje gde beše bilo u Milanu, da. Tako da, zanima me kako će izgledati Inter naredne sezone, to će onako biti veliki izazov da se oformi ekipa, da se popune ove sve rupe, stara garda odlazi. Ja mislim da Inter zavisi pre svega od odlazaka bitnih igrača u smislu pre svega Dumfriesa i Bastonija. Mislim da se na tome... Dobro, neko će morati da pokrpi tog Mahitarijana koji je ugro utakmica bio starter. Ja vidim Barela tu zakucan, Čahanoglu ostaje i tu imaš Zjelinski Sučić koji će vjerojatno, tu mi već u glavi ima. Dumfries mi ima Palestru da plate koji čak, kažem ti, i ne odgovara na pitanje da li bi voleo, ja verujem da bi. Tako da to je možda alternativa. I eto, Bastoni da li ide ili ne ide. Mislim da su to ključne stvari. Marote rekao nešto u smislu... A Golman? Bravo i Golman. To je isto. Da, Golman, bravo, Golman sigurno isto. Nije izvesno kako će izgledati Inter u ovom trenutku, čini mi se bar. A Kanji ostaje sigurno, jer to je obligacija bila u ugovoru, tako da on ostaje. Video sam za Akija, isto to smo prošli put spominjali da je u nekoj priči. Nudi se navodno Italijanima i Stones. Vidi. Nije mi to oko loše rešenje, ti kažem. Ni za jedan tim gore u vrhu, ni za Inter, ni za Juve. Za Juve, da. Sad za Inter još jedan štoper iz Engleske. Ne znam. Pa bolje, ja mislim da bi... Mislim da bi bio bolji Stones od... Biseka, od Biseka sigurno. Ne, na to mislim. Ne mislim na Bastonija. Ja sam ga poredio sa Bastonijem, ali... Ne, tu rotaciju ne bih izvršio. Ne, to ne bih uradio. To ne bih prihvatio. Od Biseka je bolji svaki štoper. Ne volim tu neartikulisanost Biseka. Iako je umeo da da i neki gol. Ma ne, i iskontrolisao sa ove sezone, ni malo je mirnije ove godine, ali... Mirnije je, umeo i da sačuva i da odigra dobro. Ali da. Ima tu ali. Da. Na sve to što Bisek radi. Tako da... Ima i ali tu, znaš šta, ja samo tu foru, tu Marotu ne sumnjam, mislim, on čovjek uvek ima pravo rešenje, tako da... Znaš šta se pominje? To je se krenulo da se vrti po medijima. Dakle, Mourinho je kandidat ozbiljan, očigledno za trenera Reala. Za Real, da. I kao da on želi Nika Paza. Ja iskreno ne znam kako je moguće da neko ne želi Nika Paza. Da neko ne želi Nika Paza i druga stvar, ja obožavam Josea Mourinho. Samo da budemo jasni. Ali ja ne vidim
Zašto bi on završio Real? Razlog zašto bi on preuzeo Real Madrid. Ja sam mislio ljudi šale u komentarima, veruj mi. Dok nisam video informaciju o Fabricio ne Romana. Fabricio nešto Ne, gasira, da, pa to, njegovo... Kako ono beš ide za Boris? Here we go. Aha. Here we go. Pa onda one njegove oči, znaš, Jose Mourinho, gledam kakav bre Jose Mourinho. Lik ostao bez titule, bez poraza u Portugalu. Prvo nije bilo nikakvih kontakata, pa sad odjednom jesu bili kontakti, pa se pojavi izjava Josea Mourinha da će on sačekati kraj sezone, da ima nedelju dana da iskontaktira bukvalno s kim želi, da će tu doneti odluku. Mislim da je naknadno se pojavila informacija da je Benfica dozvolila Mourinho da pregovara i da nekako kad to sve staviš na sto, tebi deluje kao da će to biti. Ne, apsolutno, kad staviš tako, apsolutno, ti izvori govore da pregovori postoje i da čim kažeš Benfica možeš, znači, nije mu sigurno rekla možeš, a Mourinho je rekao, ovi bi možda me nešto pitaju, nego vratno su već napravili neku komunikaciju. Jedino opravdanje za angažovanje Mourinha u Real Madridu vidim sa tog stanovišta da je on autoritet stvarno i da bi on da bi se ovima Mbappeu, Viniciusu i Bellinghamu i Zvezdama da bi im se tresle gaće kada Jose uđe i kaže alo bre, slušate ovamo. Jeste, slažem, zato je Zidane bio. Skoro neko izna, šta je radio Zidane? Zidane je radio to, ako je bio neki teži protivnik, tu se radi na defanzivi, valjda pred utakmicu. Dobro. Kako da sačuvamo protivnika, ko su i to. Ako su neki ovako, brate, evo ti lopta na trening i igraj se. Šutire, vežbaj, šutire. Jer on je ali kad uđe u slučajnicu, svi, brate, kad vidi Zidana ćute, brate. Vidiš Zidana, brate. Pa ni Mbappé, brate, ćuti. Ovi se pobio, čuo, meni otvorio glavu, bro. Otvorio glavu Valverdeu, jebate. Pa ono je bolesno. Ne, jezivo što se dešava. Kao ne igra El Clasico, povreda glave, znaš. Rediger tuko onog člana stafa, brate, udara ga na treningu. Potpuni haos. Mislim, meni su oba kluba tu, ne volim nikog u Španiji, nebitno potpuno, ali i Real i Barca su mi, uvek bili. Ali Real, mislim, i dalje mi je najsimpatičniji neki momak što je našao, to sam, mislim, ti pričao ovde, dostupne klipove utakmica Reala iz 50-ih, 60-ih kad su osvajali titule šampiona Evrope, koliko tu grešaka zapravo bilo u korist Reala, mi sudijskih, mislim, to su neki penali, brate, znači, na 20 metara, neko guranje, neko najminimalnije, mislim, to je stvarno jezivo, brate. Hoćeš reći da je Real nešto ukrao? Pa, delo je da je bilo elemenata da se tako nešto kaže. Da se sprovede istraga. Koliko znam, danas je godišnjica, tačno 60 godina finala na Heyselu u Briselu, Partizan Real, tu mislim da nije bilo ništa sporno. Nikad niko ništa nije pomenuo, a mi volimo da svi da pominjemo sporne odluke sudijske, tako da neko bi nešto rekao nakon gola Vasovića, Mansio i ne znam ko je još dao gola za Real, nije bitno. Ali ta priča, to bi volao da neko napravi ozbiljan dokumentarac. U situaciji gde možda osvojiš titulu, tebi su najbolji igrači u vojsci, ovde, menjaš trenere, radiš ovo, mislim, jedan potpuni haos u klubu koji je izbacio na putu do finala šampiona Francuske, šampiona Engleske, šampiona Čehoslovačke i šampiona Nemačke. Dakle, Nant, Werder, Sparta, United. Brate, nije bilo sreće na žrebu da se nalažemo nešto, brate. Znači to, ali ajde, nebitno. Hoću ti kažem da stvarno mislim da je Mourinho neko ko može da smiri slačionicu u Realu, da je to ono što hoće Perez trenutno, da to traži, da ide ka tome. Da, to je jedini argument. Pa jedini, apsolutno. Dobio otkaz u Fenerbahčevu pre 6 meseci, mislim, čemu mi pričamo, brate. Mislim da je posljednji trofej s Unitedom. Liga Evrope? Da. Gde je radio nakon toga, jebote? 2017. Da nije uzeo ništa, posle toga ima finale sa Romom. Ne, dobio je konferenciju s Romom, bre. Konferenciju svoju s Romom. Izgubio Evropu s Romom. Konferencija s Romom, 22. I onda je izgubio od Sevilje finale Lige Evrope. Izgubio to. Zaboravio sam tu konferenciju, to sam precrtao. To je za srpske klubove takmičenje, realno. Da. Mislim i naših kvaliteta lige. Idealno, ma ti kažem.
Možeš pobediš nekoga, brate. To je ti Borac Banja Luka. Da. Šta je, četvrta ili osmina finala, šta je već bio Liga Evrope? Liga konferencije. Brate, Osmina. I da osmina, šta Da, god, Borac nebitno. novi šampion u Bosni. Da, BiH. Zeka Jojić, mali Terzić koji je pokidao ligamenta kolena, duše na startu sezone, Jeste. tamo nastupaju. Dakle, kako smo došli do Reala uopšte? Preko kojih kanala? Preko Intera. Inter. Da. Inter Dobro, Niko Paz, Barca je- Inter Niko Paz. da. Tako da, znaš, i to je za Komo ključno, mislim, za narednu godinu. Mislim da je time što je izborio Evropu Komo, da Fabregas, ja verujem da želi da ostane. Skoro da neki intervju rekao je, vidim sebe Englesku za 10 godina. Što je onako meni prijelo da Fabregas. čujem, da. Prijelo mi da čujem. Vidim se kao Englesku, ali tipa za 10 godina. Puj. Mada meni dalje je logična zamena za Artetu u Arsenalu. Mada fudbal koji trenutno igra Arteta i Fabregas, to je dijametralno suprotno. Da. Ali ajde, to je sad stvarno neka druga tema. Tako da, Inter, opet kažem, navodno i dalje pokušava Paza nekako da... Da otme. Pa recimo, ja ti kažem, za neti dalje... Ja mislim da će se u Realu rešiti Mastantuona i da će dovesti Paza. Pa vidi, Mislim će to biti potez koji Logično. će uprava kluba napraviti, bez obzira na to ko bude bio trener, a verovatno će biti Mourinho. Ima logike, apsolutno. Sad ako Mourinho, ne znam, zaista ne vidi ništa u Niku Pazu, onda mi i dalje sumnjam u neke njegove fudbalska neka razmišljanja i poteze. Ako je tako, nisam čitao. Ne znam da li si to video Vidio sam da su kao neke Mourinho- analize, ne, kao neke dali, samo Kakve kao, analize? ne, pa to samo kao, da li Mourinho želi Nika Paza, to je kao pitanje, što ti se govoriš, Arbeloa, znaš sigurno da li hoće, možda ga pitaš da li hoćeš Nika Paza, Mourinho, ne možeš pitaš da li hoće Nika Paza u Realu, jer nije trener Reala trenutno. Tako da, Da. znaš, u tom smislu mislim, da li je to igrač za njegov sistem, njegovih razmišljenja, razumeš? Ali, ja bih opet volao stvarno da ostane gde god, makar otišao u Inter, gde god, dakle, ne mora u Komu, ali najbolje bi bilo u Komu da ostane, ako je Komu već igra Evropu. Mada njemu treba da napravi korak Pazom napred. On je za Ligu šampiona igrač. Apsolutno jeste. To sigurno. Baš igrač za Ligu šampiona. Tako da, a Inter opet bi nešto morao da menja s Pazom. Dakle, ili da to zacementira iza njega Čalhanoglu, Barela, pa da ima malo više slobode, iza Lautara i koga god, ili da stavi Lautara i Paza, da on bude iza njega, kao što Koma nekad radi. Igrao je često Fabregas, što 3, 5, 1, 1, tako nešto. Igrao i to Fabregas, nešto. Dovika spas iza njega, Da. pa ovde rokne njih petoricu. Tako da, ajde, to stvarno čekamo da vidimo šta će biti. Udinese 50 bodova ove sezone. Da. Da li je to rekord ili će biti u posljednjih 12 godina po broju osvojenih bodova ako Udinese pobedi još jednu do kraja? Mislim sam tako nešto pročitao. Ali definitivno mi smo se ovde pitali da li će Udinese da se bori za opstanak na početku sezone. Navijali smo da to ne bude zbog Koste, ali mislim da oni nisu ni u jednom trenutku. Izuzev one serije u februaru, malo loših rezultata. I onda je došla ona Roma ili Fiorentina, ko je došao, Fiorentina mislim, 3-0, ometali su Fiorentinu i tu se namestilo. Dakle, tad je krenulo na bolje. Da. Sad ću ti reći, dakle, u poslednjih 12 godina ni blizu. Znači, 47 je najbolji učinak ubedljivo. Znači, ovo je već rekord. Sad ću ti reći, dakle, evo ti, to su one godine o kojima je Vojvodinović pričao. To je jebiga Di Natale, Alexis. Da. Dakle, 11. 66, 13. 66, 12. 64, na primjer. Imao si 58, 57, 2009, 2008, 62, 2005, isto kad su Liga šampiona tamo. Dakle, bilo je dobrih godina, ali u poslednjih 12 ni blizu nijedan ovakva. Sad ti meni reci, da li to znači da li je logično da neko drugi ponudi treneru ugovor u nekom drugom klubu koji ima veće ambicije? Mislim da nije.
Da li je logično, izvini, malo sam odlutao, da da ti rezultati automatski donesu ponude treneru iz drugih klubova. Da li to znači da klub drugi serija... ne mora da bude presudno, iskreno. Najiskreni. Da, ali, vratim se opet sad još malo nazad, da li je tim koji sad će osvojiti 50, nek budu 3 boda, ajde. Sad trenutno 50, nek budu 53 boda, da je to tim koji je pre 2 sezone, pre nego što je došao Kostornjević, bio 17. mislim na tabeli, 2 boda više od, mislim, Frozinone koji je ispao iz ligi. Ne mora, nažalost, da bude presudno, ali jeste dobra preporuka, znaš. Mislim da Kostornjević ne može da vodi klub, mislim ne može. Neće voditi klub koji se bori za titulu. Apsolutno ne, slažem se. Ali za Evropu, to bi mu bio odličan korak, tako da neka Bolonja koja večeras igra sa Napolijem, to smo već mislim, to ti kažem, vi opet kažem, Grosso će u negde, možda u Fiorentinu. Italijano će možda u Napoli. Biće tu prostora, dakle, tu ima tu klubova baš tih. Vidjet ćemo i da li će Conte u Italiju, znaš, to je sad i Allegri je tu sad ponovo neka priča. Ali ja mislim da je, ja nešto bih rekao za Allegri i Italiju, mislim, možda, jer ti sad ne možeš da kažeš ni da rezultatski ti imaš osnova da ga dovedeš po svema viđenom u Milanu ove godine. Ne znam šta bih rekao. Da li je to neko pravo rešenje? Ali ne, to stvarno nije trenutno naš problem. Opet će 22. su izbori juna, pa onda novi selektor. I imamo petak je bio Sassuolo, to je još jedna utakmica, ili da odmah idemo na najavu, možda najbolje najava ovoga večeras, da li da pustimo i oktagonove kvote, ajde da probam to da pronađem. Večeras Napoli Bolonja. Pa vidi, Napoliju nijedan ne treba da sebi zacementira to mesto broj 2. Tako da, s te strane, Napoli motivisan, Bolonja sezona odavno gotova. Tako da, mislim, to nešto da očekujem. Osim te pozitive koje može doći iz te raspuštenosti tima koji nema za što da igra. Ali, generalno, Napoli će završiti, kako stvari stoje, jednu vrlo turbulentnu sezonu na drugom mestu na tabeli, što opet pokazuje neki napredak Napolija. Odnosno, recimo, prethodni put kad su bili šampioni, pa sezonu koju je sledila. Dakle, iako su realno bili loši, mislim, bili dosta slabiji nego prošle godine, završit će kao drugi na tabeli. Ali, mislim da su svi očekivali više. I Bolonju gledamo i dalje neki igrači koji bi mogli da odu, poput Kastra i tako dalje. Ali, ajde. Vidjet ćemo uskoro, koliko vidim i kvote. Evo, u najavi, dakle, Vanja na golu, Beukema, Bongiorno, Rahmani, Politano, McTominay, Lobotka, Gutierrez, De Bruyne, Alisson Santos i Hojlund. Ja ne znam da li će Alisson Santos ostati. Pa, navodno bi oni to hteli. Meni se čini da je zaslužio da ostane tu. Iskreno. Sad. Ajde, vidjet ćemo. 3 gola na 11 utakmica. Za Sporting nije dao ni jedan gol u prvom delu sezone, ali mislim da je u Ligi šampiona pogodio. Skorupski, Miranda, Lukumi, Haaland, De Silvestrija najavljuju od prvog minuta. Som, Rowe, Bernardeschi, Moro, Freuler i Castro. Ja mislim da ovde može biti i golova na ovoj utakmici. Pa može. Iako je Napoli pokazao u nekim prethodnim mečevima da ume da odigra baš tvrdo, da recimo Como, onih 0-0, jedna od slabijih utakmica. Dobili su Cremoneze 4-0, Napoli koji imao je seriju od 5 uzastopnih pobjeda, pa onda onaj remis sa Parmom 1-1. Parma tradicionalno neugodan protivnik za Napoli. Evo kako izgleda ponuda oktagona za večerašnju utakmicu. Ja mislim da Napoli sa pobedom rešava mnogo dilema i da ne sme sebi da dozvoli večeras da ne pobedi utakmicu. To ti kažem. Znači, to je s druge strane Bolonja koja neće izvesno igrati nigde u Evropi naredne sezone. Bolonja koja je prošle godine osvojila kup, koja igrala i Evropu i ima iza sebe nekoliko ozbiljnih transfera.
ući će u neku vrstu letargije naredne godine, igraće samo domaće prvenstvo. Da li će uspeti da se izvuče, to mi je baš čudno, baš su se kratko zadržali na tom nivou nekog evropskog italijanskog predstavnika. Da. Znaš, iako su napravili, imao si Zirkzea, imao si, ne znam, Jesu, bilo je igrača interesantno. Endoja, imao si, znaš, Koji je nestačen im iz Forestu. da. Pa dobro, igrao, mislim da je igrao u ovom drugom delu sezone nešto. Tako da, čudna priča za Bolonju. Čitam trenutno italijanski medije, dakle, najnovija informacija, prenosi Gazeta i Tutto Sport, Tutto je čak mislim u Torinu stationiran. Narednih dana pregovori finalni s Vlahovićem. Ili odlučujući. 12 miliona je plata njegova, to znamo trenutno. Juventus je 12 miliona neto. je rekao da nudi 7. Da. Ali Gazeta kaže da Vlahović verovatno neće to prihvatiti. To kaže Gazeta, dakle. Da se nada ponudama Bajerna i Barcelone. Spalletti isto je i pominjao javno da bi volao da Vlahović ostane. Meni nelogično da ne ispunjavaš trenernu želju. Evo da ti kažem. Ali, ako ne nalaziš zajednički jezik sa igračem, onda okej. Znaš šta, Barsa će morati da traži špicu. Umesto Lewandowskog, to je Ne. A ovo je opet slobodna opcija. Da. U Bayernu sad još, mislim, nešto protiv Kane-a, sve okej, ali, znaš, mislim, gledao si ne znam šta da kažem o Harry Kane-u. Da. Mislim da mi je neko rekao, posle Humske s Markom Nikolićem, Partizan Tottenhima pomijeli su Marka Nikolića, Da. Lazar Ćirković ga je čuvao, Harry Kane je loptu primio. Da će on 12 godina kasnije biti najbolji svetski napadač, mislim, meni je... To dobro, čuva ga i Bleki dobro na evropskom prvenstvu. Nije se baš mnogo video Harry Kane. Nije. Znaš. To je bilo ozbiljno loženje pre te utakmice sa Engleskom. Kako će Bleki da stavi u džep Harrya Kane-a, pošto sam bio tamo u hotelu. Bio sam i prisutan kad su saigrači ložili Blekija Milenkovića, ali na kraju se ispostavilo da je tako i bilo, znaš. Tako da, ne znam, odlaskom Vlahovića verovatno Juventus mnogo gubi. Sad, koliko je to možda pritisak da Vlahović ostvari bolju poziciju u tim pregovorima, i to je pitanje, ova informacija koja se pojavila, znaš. I nije novost. Pa nije. Mi čitamo dugo već nije. o tome da postoje neke opcije u vidu Barcelone, Bajerna. Nije sporno, mislim. Naravno da će veliki evropski klubovi da se dovode u vezu sa jednim od najboljih napadača u Italiji. To je, ako ne i najbolji. Posle Lautara. Lautaro je ipak svetski šampion. Tako da, ali ja bi iskreno voleo, to smo više puta rekli ovde, da Vlahović ostane. Si vidio da je da li ti je škakljiva ova tema, evo možda pred kraj smo, da je cela ekipa Intera bila u Vatikanu? Da, Papa... Da li su, je li to tradicija? Ispravi me. Ja mislim čak da jeste tradicija? Šampion da ide kod... Da, šampion ide kod Pape. Ja mislim da jeste. A razmišljao sam o tome kako bi reakcija javnosti bila da ovde, recimo, šampionu, bilo kom sportu ode kod Patrijarha. Baš sam razmišljao o tome. Prvo, drugačije su, mislim, države u smislu ne sekularnosti, nego mislim jednostavno tome kako se gleda na crkvu, koliko se neke stvari poštuju ti... Da. Mislim, sad ja ću slagati, ja mislim nisam išao na liturgiju u životu, mislim. Par puta mi se desilo da ubodem misu, mislim, tamo pre sam više puta, mislim, zato što sam šeto, pa jebi ga namestio. Misliš da ljudi koji nas gledaju znaju razliku između liturgije i mise? Mislim, pa jebi ga, da znaju da je u katoličkoj crkvi misa, a da je u pravoslavnoj liturgiji. Ja nisam siguran. Ja iskreno nisam siguran. Što bi rekla Marija Antoneta, nek jedu kolače ili koviće. Šalim se, naravno. Dakle, kako ti svi su bili, i Marota i... Ne, hoću kažem, na primjer, to u 5 ima i preko, nije to, jes da, znači ima i vikendom je ranije,
Da, nedeljom je i kad, 12, ne znam, nije ni bitno, gde znam kad je. Ne znam. Ne, ali mi recimo 12, ne, ovo 5 je po standardno, radim danom, kako već to ide, ne znam, jebemo mater, otko znam. Ali ti kažem, ta crkva je puna tad, Da. jer svi pevaju. Nekako mi je... Misliš da je drugačiji odnos prema Tako veri je, to sve vreme pričam. ljudi koji žive u Italiji tako nego je. u Srbiji? I mislim da tu veru posmatraju mnogo drugačije nego mi. Mi se okrećemo veri realno kad... Ajde, neću da ne bude da nešto vređam, brate. Kad nešto nije u redu. I to, i ko se najviše okreće veri, aj tako da izobličim, brate. Jebi ga, tamo svako. Nebitno je, da li si ovde, znači, čini mi se da imaju, mnogo su sličniji u svemu tome. Da. Da ne kažem da su realni u tome. I onda, iz tog razloga, iz svoje, kako ja trenutno, mislim da mi ne bi bilo nelogično, ali ja možda grešim, dakle, ja to slabo pratim, da ruskog šampiona prihvati, recimo, Patrijeh. Ali naš bi mi potpuno nonsens bio. Znači, ono, to je... baš, ono... Da ruski ode kod... U San Peterburg u San Peterburg, tako je. I tu oni dođu kod njega. Evo, recimo i to, ne znam gde je to bi patrijaršija, bilo ne znam gde je patrijaršija tamo, da li u Moskvi, da li je u San Peterburgu, nemam predstavu gde. Vratno u Moskvi. Ali još ti kažem, Italija me neko u tom smislu, da krenemo od toga da je to... Jasno mi je, da je to mesto gde je sve maltino, dakle, počelo, mislimo. Sveti Petar došao iz Jerusalima, dakle, već osnovao crkvu, tu je njegov prestoj u Vatikanu, mislimo, sve je počelo odatle. Njima je to, jebi ga, ti si imao, brate, razvoj srpske, znači, države i crkve do kosovskog boja, ti onda nakon toga 500 godina nisi imao ništa, brate. Ti si 500 godina rupu imao, brate, do 19. veka. Ti imaš crkve ili 14. vek ili 19. vek, ti nemaš crkve, mislim, znaš, kako to da je funkcionisalo. Tako da, jebi ga, to kod nas, stvarno, to bi bio baš nonsens, težak, mislim, da si odeš patrijaršio tamo u Francusku imala ispod, to je, nije Francuska, kako zove, promenila ime, sad je ambasada. Pierre de Montezira, nešto tako, Montezir. Neki, brate, ne znam ko je momak, mislim, stvarno. Mislim, vratno, možda bi trebalo da znam, ali... Isto pre toga bio neki Franc, nije Parijska bila, kako zvala ulica gde je ambasada Francuska? Jebote. Zvala se ona dole, se zvala Teodora Košćuška. Ja sam, da. Košćuška. Ali to je ispod. Ja sam odrastao u Subotici, znam gde je Štrosmajerova ulica. I ja, brate, ko da nisam ovde, tako da, ali nebitno je sad, da ću ti kažem, nije mi to. Tamo mi je to nešto, onako, meni je to njima u DNK, eto, aj tako to da kažem. Da. To je meni njima ide uz njih, to mi je u njihovom DNK, oni to... Da, mislim da je Vatikan protestovao javno protiv onog termina 12:30. Stvarno? Kad se pojavio... Eto, zato što je nedelja u 12 misa, mislim. Zato što je u vreme, ne znam da li zbog toga, meni je ostalo u glavi, možda ću sad pogrešiti, da je u stvari rečeno tada da to nije u skladu sa običajima jer narušava nedeljni porodični ručak. Pa eto, odeš na misu pa na ručak. Tako je, lupan sve, mislim da je 12 nedeljom, jebi ga, da ne googlam. Ali su progurali taj termin, taj matine. I trebalo bi da igraju Roma Lazio u pola i jedan. Da. Nije to prvi derbi u tom terminu. Mislim da su igrali skoro u tom terminu. 12:30 jeste, ja mislim da je... Da sam otvorio... Ja mislim da je 12:30 da si u pravu. Sad ću vidim, baš me zanima. Nije prvi put to. Ovo je greška sigurno, mislim, u našoj šemi. Što je nemoguće da Aston Villa i Liverpool igra u nedelju. A Aston Villa igra u sredu finale Lige Evrope. Ne znam, iz nekog razloga gledam kod nas u šemi, a ne na... Roma Lazio 15 časova. 15 ipak. Da. A zar se to ne poklapa sa finalom u Foro Italico Mastersa u Rimu? 17. maj. Da, to je nedelja. Da. Ne znam kada je finale, pa to trebalo bi da bude, obično su u nedelju. Mislim, i u 3 su uglavnom. Da, a da li je u 3? Pa jes, 3, 4, tad su finale. Ne pratim toliko tenis, pogotovo kad je Đoković ispao u prvom kolu, iskreno... Mislim da se on nije potresao previše. Od Prižmića, surovog Prižmića. Znači, iskreno, tad sam dobio još manje neku želju da pratim
Masters u Rimu. Tako da dobro, da li da idemo s nekom najavom, a valja, ostavit ćemo za sledeći put. Ne, tek u nedelju su utakmice. Možda neko igra u petak, mislim, ili ne igra niko ni u petak, ali kompletno kola bi trebalo da se igra u nedelju. Poslednje 2 kola se igraju isti dan, mislim, u Italiji. Tako da... Znači, za večera smo rekli... Stanley Kupa kada je to u sredu, mislim. Jest, kompletno kola u nedelju od 15 sve utakmice od 15, sve u isto vreme. Tako stoji, barem za sada. Sad ja ne znam da li je ovo preliminarno ili je... Možda je bolje ući u našu šemu. Pa da. Ali eto, primjer radi, naša liga se igra u nedelju. Playoff se igra u nedelju, što je kup u sredu. Biće gužva u tom terminu. Neće biti puno prostora da se gleda. Conference, ovo je neka košarka. Pokušavam sada da vidim. Engleska, tu nema pomeranja termina, to je standardno njihovo. Barcelona, Italijani u nedelju, boga mi, na nekim baš manje zanimljivim kanalima. Mada dobro, mislim, ko ima arenu, ima sve. Ne, naravno, ali autom potom to sve menja. Mislim da još to nije ni zvanično sve. Jeste. Tako da... Dobro, bavit ćemo se time. To je to za ovo izdanje emisije. Pratite nas i kao što je rekao Filip, u narednoj epizodi biće nagrada. Biće dres Rome. Objavit ćemo par dana pre. Par dana pre biće glas, kao do sada, pogađanje rezultata. Pogodite rezultat u derbiju. I ako bude više istih odgovora, dobitničkih, dobitnih, to jest pogođenih, jebate. Onaj točak ćemo zavrtiti kao i svaki put i to je to, nema šta. Ćao tuti, to je to, nema više.